Mostovi mogu da budu i od vrhunske umetnosti, ali ne vrede ništa ako iza njih ne stoji prijateljstvo. U to su se uverili pozorištance Zvonce iz Beograda i njihovi parijski drugari poreklom iz Srbije. Pošteno rečeno, našim mališanima u dijaspori srpski poprilično stran jezik. Sasvim je drugačija priča kada među klince iz dijaspore dođu njihovi vršnjaci i čarolija počne. Došla sam na ideju da prosto te sadržaje na nekakav način oplemenim, da to ne budu samo ovi formalni prazni časovi, nego da naši učenici koji žive ovde osete taj duh svog identiteta, svoje izvornosti i došli smo na ideju da napravimo saradnju sa nekom organizacijom sličnog karaktera. Pozorištance slavnog lista za decu Zvonce dobilo je blagoslov patrijaršije, naša profesorica iz Pariza blagoslov srpskog ministra za prosvetu. Tako su se beogradski mališani od uskršnjeg dana obreli u domovima i institucijama parijske dijaspore. Tokom jednonedeljnog boravka svakodnevno su poklanjali i na poklon dobijali po jednu predstavu. Naša predstava Zvezda rođestva bavi se pitanjima savremenog života deteta. To je, da kažem, pošast današnjeg vremena koje su u velikoj prednosti u odnosu na njihova pokolenja koje su živjela nekada. U velikoj količini kad se konzumiraju onda tu bude i štetno. Umesto očekivanog moralisanja videli smo skroz veseli igrokaz. Osim proizvođača kolesterola, tu su kompjuter koji hoda i mala šminkirka. Ekser Kevin i Max Traktor. Kao u svakoj bajci, sve se završava lepo. Dakle, Hristos posredi nas! Ali Stefan kaže da je druženje ovde još lepše nego bajka. Imali smo veliku tremu, ja i moj prijatelj koji smo išli kod jednog dečaka koji se zove Matijas. Kad smo čuli da on ne zna baš francuski, srpski, uopšte nam nije bilo teško. Znali smo da ćemo se sporazumeti nekako, ali opet smo imali malu tremu, on ne zna srpski, a mi ne znamo francuski, tako da je malo bilo teško, ali kad smo ga upoznali, jako dobro smo se sporazumeli sa njim i bilo jako nam je dobro. Beogradskim gostima najmlađi Srbi Pariza su još na prvom druženju u crkvenoj opštini Sveti Sava uzvratili predstavo, da bi se na kraju složili kako je ovo društvo još bolje od svakog interneta. Nebo i zemlja uvek su jedinstven svet. Ko nema uši da čuje, džaba mu internet. Tražimo takve teme koje će biti prikladne i uzrasno i vaspitno i da to bude i jedna poruka, znači ne samo obrazovno, nego i vaspitna i funkcionalna i da deca kroz ove sadržaje vaskršnjih aktivnosti ne zaborave svoju tradiciju, ne zaborave svoj identitet, svoju duhovnost, jer kad i mi sami vratimo svoje školske dane i obrazovanje kroz koje smo prošli, malo toga u teorijskom smislu ostane u čoveku. Ostane samo ono što vi ponesete kao primjenu, kao deo vašeg bića, kao deo vaše svesti, a mislim da tradicija i naša duhovnost i naš identitet jeste nešto kroz ove sadržaje koje može ostati trajno u dušama tih mladih ljudi. Sledećeg dana, na velikoj priredbi u Kulturnom centru Srbije u Parizu, napokon upoznajemo i Matijasa i njegovu mamu. Je m'appelle Mathias, mais je ne parle pas serbe, mais j'ai des copains de Belgrade qui s'appellent Igor et Stéphane. Seko, recite mi šta za roditelje znači ova poseta mališana iz Beograda? E, to mnogo meni znači i neobično za mog sina, pošto on je rođen ovde i ja isto rođena ovde. Moj otac mu je bio Francuz i ja kao Srpkinja, za mene je to mnogo važno da zna moj sin odakle je i da zna našu istoriju i svoje polovine mog života isto kao roditelj. I poseta ti dece ovde, važno za njega da nauči i da razvija neke odnose drugačije nego sa Francuzima, mislim, koji on viđa svaki dan. Od velikog značaja ovi susreti su i za gosti. Došli smo da naša deca vide malo sveta, jer to sada nemaju mogućnosti, ipak se teško živi,
ali ono što je značajnije od toga je da deca ovde počnu da se druže sa svojim vršnjacima u Srbiji, da se uspostavljaju ta prava prijateljstva, da komuniciraju, tako će deca učiti bolje jezik, razumeće se i neće ostati prikraćeni za toliko i osiromašeni za tako veliko blago kao što je srpski jezik i neće se osjećati tužno kad dođu kod dede i bake, znajući jezik, onda će osjećati Srbiju uvek kao svoju otačbinu. Prepoznavanje i druženja ne pitaju za godine. On ima 7 godina, ja imam 21 i velika razlika među godinama, ali i nas dve smo se baš lepo družile i igrale tokom ovih 6-7 dana, tako? Ja ću leto da idem kod Mine. Ova je tako. Matijasova mama sinu zateže kanicu. Za šajkaču će se snaći i sam. Za to vreme, Stefan Parižančićima drži čas iz predmeta pismo glava. Pismo ili glava? Pismo. Preslišavanje pred nastup i gužvo u improvizovanoj garderobi. Ipak, postoji stvari važnije od nastup. Igore, šta je to što ćeš poneti sa ovog putovanja? Sa ovog putovanja ću poneti prijateljstvo sa jednim odličnim drugom koji se zove Matijas. Ja i Stefan smo rekli da nam nije važno da se sporazumemo jezikom. Ne razumemo ga ništa što priča, ali razumemo ga u srcu na neki način. Osjećamo nešto u srcu, neko novo prijateljstvo i osjećamo da smo pronašli jednog stvarno dobrog i odličnog. Ovoga puta najmlađi Srbi Pariza otvaraju druženje. Pozorištance Zvonce već se dočekuje kao grupa surovih profesionalaca od 9 i nešto malo više godina. O nemojte moju biti dobare. O nemojte moju biti više. Predstava je završena. Prijateljstvo tek počinje. I svakako će se nastaviti. Sledeći korak je neka od zemalja iz okruženja, onda ćemo videti, ali što više kontakata to bolje, jer nameravamo da i decu iz dijaspore dovedemo u Srbiju, pa onda da ih malo provedemo, pa da se druže, da sad oni budu gosti kod srpskih domaćina, kod svojih vršnjaka i da se uspostavi taj fini most koji će trajati. U međuvremenu svako je dobio svoje. Parijski i beogradski klinci i klinceze u neoficijalnoj i prijateljskoj poseti ambasadoru Srbije popili su čaj i pojeli mu sav sladoled. Stefan je video Eiffelov toranj, Igor Disneyland. A Matijas, taj vam je najviše profitirao. Ja sam Matijas i gledam vincinski. Pa ovo!